U cilju poboljšanja uslova poslovanja i saradnje sa lokalnom samoupravom, u Arilju je održan skup najistaknutijih privrednika ove opštine. Pored predsjednika opštine Arilje, u skupu koji je imao svečani karakter, prisustvovali su i predstavnici državnih institucija koji su u direktnom poslovanju sa preduzetnicima. Razmena iskustava između privrede i predstavnika opštine i predstavnika ministarstava je dragocena. Da se dođe do nekih konkretnih predloga i najefikasnijih predloga za rešavanje postojećih problema privrede, lokalne samouprave i pokretanje inicijativa za ministarstva, jer najbolje poznaju probleme i rešenje problema oni na lokalu i jako je važna ta komunikacija na ovim sastancima između samih privrednika. Ovakva vrsta okupljanja prevashodno služi poboljšanju nekih uslova poslovanja kroz konkretizovanje lokalnih problema. Pošto smo imali ljude iz privrede, iz regionalne komore i tako, znači oni će ljudi preneti u Beogradu sva ta ministarstva koji su problemi što nas muče, što muče našu privredu. Tako da nadam se u nekom narednom periodu da ćemo jedan po jedan problem rešavati. Ali veliki broj ljudi koji dolaze iz ministarstva, oni ne znaju baš tačno i konkretno koji su to problemi. Znači sad smo čuli tu 10-15 bitnih i ključnih stvari. Izneti problemi uglavnom se odnose na infrastrukturne i komunalne nedostatke, probleme sa radnom snagom, ali i probleme administrativne prirode. Svaka prilika da se iznesu neka mišljenja je dobro došla. To je prilika da iznesete ono šta mislite, šta vas muči, da čujete šta je to sa čim se suočavaju drugi, da čujete predstavnike vlasti, kakvi su im planovi i sve to. Ovaj sastanak je po meni bio više informativni sastanak. Nisam baš toliko zadovoljan da smo preneli sve i da će doći na pravo mesto ono šta smo mi imali namjeru da kažemo. Bilo bi dobro da se ovih sastanaka održi više i da oni budu jednostavno raspoređeni nekako, da svaki sastanak ima svoju temu. Pa kada donesemo zaključke, da znamo da smo za ovaj sastanak doneli zaključke takve i takve, i oni moraju naći svoje mjesto u Beogradu, u nekom ministarstvu. Dobra komunikacija i saradnja između predstavnika privrede i lokalne samouprave predstavlja odličan put ka poboljšanju međusobnog dijaloga, samim tim i ka državnim institucijama. Pored toga, ovakva okupljanja pružaju mogućnost međusobne razmene ideja, pa možda i iznalaženja nekih rešenja.